Da čutim kada ne umem da objasnim suštinu. Jer nisu neprijatelji oni koji me brinu, već moj gnev što hoće da izađe na površinu. Bog ne voli silu, već duh smiren, što odlikuje prave viteze bogatire. Uzaludne su reči bez težine i vazduh je nepodnošljiv ako mu fali svežine. Sine, gledam kako moja umire kultura, al ostajem na nogama ko poslednji samuraj. I kad se borba graniči da postane tortura, slomiti me neće to jer nastavljam da guram. I nije bitno da li se kamen maku, već koliko je vrelo ono što je bilo mlako. Koliko može biti jak i zapaljiv kremen, manifestovat će se kad tome dođe pravo vreme. Oprosti dugove onima što su dužni, a mač poteži samo u krajnjoj nuždi. Ne napadaj prvi da ne bi posle video koliko je efektivan mentalni aikido. Oprosti dugove onima što su dužni, a mač poteži samo u krajnjoj nuždi. Ne napadaj prvi da ne bi posle video koliko je efektivan mentalni aikido. Oprosti dugove onima što su dužni, a mač poteži samo u krajnjoj nuždi. Ne napadaj prvi da ne bi posle video koliko je efektivan mentalni aikido. Oprosti dugove onima što su dužni, a mač poteži samo u krajnjoj nuždi. Ne napadaj prvi da ne bi posle video koliko je efektivan mentalni aikido.